Mogu li dame koje su se izborile sa tumorom dojke da pokažu svoju snagu i u sportskom nadmetanju? Naravno da mogu. Već drugu godinu za redom u okviru 6. Dragon festivala Nadi Ciganliji održat će se revijalna trka Roze dama. U njoj će veslati žene koje su pobedile rak dojke, promovišući na taj način prevenciju, rano otkrivanje i borbu protiv te bolesti. Sa nama jutros Zorica Kubiček, predstavnica Roze dama i učesnica trke. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. A tu je Jana Duduković, član srpskog Dragon tima i naravno reći nam nešto više o ovom festivalu. Ana, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Ne zamerate ako krenemo od Zorice, s obzirom na to da ona jednu bitku već, da kažemo, dobila. Kažite nam prvo, kada ste vi pobedili svoju bolest? 2016. godine sam operisana, tada sam i otkrila da imam karcinom dojke i sada sam u udruženju Budimo zajedno. Zajedno se borimo da skrenemo pažnju ženama na prevenciju protiv ove bolesti i na važnost screening pregleda, ali i državi na važnost položaja žena koje su operisane od raka dojke i na važnost uvođenja inovativnih lekova u Srbiju, pošto u mnogim zemljama u regionu već postoje inovativni lekovi za žene koje su obolele od metastatske vrste raka dojke. Kod nas još nisu uvedeni na zvaničnu listu, tako da nam je to jedan od ciljeva. Je li ovo jedan od načina da se skrene pažnja na ovo o čemu sada govori? Da, ovo je veliki, kako bih rekla, vidljiv način da se skrene i poruka svim ženama koje su operisane ne samo od raka dojke, nego i inače od teških bolesti, da sama postavka dijagnoze nije kraj. To je početak jednog novog života koji pruža neviđene mogućnosti. Žene, nažalost, obično uhvati panika, ne znaju sa čime su se sukobile, ne znaju šta će, padnu u depresiju, međutim, treba iskoristiti svaki dan. Pričat ćemo o tome. Ana, ovo je 6. je li tako, festival koji se održava kod nas na Nadi Ciganliji. Sutra, subota, od 10 sati kreće revijalna trka. Kako je došlo do saradnje uopšte sa ovim hrabrim damama? Pa, saradnja postoji već 2 godine. Pošto u svetu jedan doktor McKenzie još 1996. godine sproveo jedno istraživanje upravo o uticaju ovog Dragon Boat veslanja na postoperativni oporavak žena koje su preživele kancer dojke i on je tada osporio mišljenje koje je do tada važilo da one treba da izbegavaju bilo kakve vežbe gornjih ekstremiteta i baš naprotiv dokazao da ovaj položaj tela pri veslanju, taj položaj ruke, upravo blagotvorno deluje na taj postoperativni oporavak žena i upravo može da smanji limfedem, to jest oticanje ruke do kojeg dolazi nakon vađenja limfnih čvorova. Imajući tu informaciju, znajući da svuda u svetu postoje timovi žena, upravo koje su pobedile rak dojke i da se održavaju veliki festivali, evo recimo svake godine u Firenci se održava festival samo od žena pobednica, gde bude po 4000 dama. Mi smo želeli da tu priču pokrenemo i kod nas, tako smo stupili u kontakt sa udruženjem žena Budimo zajedno, predstavile im ovaj sport, pokrenuli prošle godine jednu akciju koja se zvala Vesla i pobedi, gde je bila jedna edukativna tribina gde su doktori mogli da prezentuju blagodeti tog sporta i prosto to sa stručne strane da pokažu ženama, a takođe i dame su imale priliku da uđu u čamce i da probaju da veslaju, jer znate, kada neko kaže veslanje, svi odmah pomisle to je teško, ja to ne mogu, čak to nije za žene. Naravno, dok nisu probale, eto, mi smo veoma ponosni da već imamo prvi tim žena, koje su naše žene pobednice i evo da nije sad ova situacija koja je sada, one bi već bile negde u inostranstvu i učestvovala na nekom od festivala, a takođe smo imali najavu i prošle godine, pošto je predsednik Evropske Dragon Boat federacije bio na našem festivalu i imali smo najavu da on je bio oduševljen što smo formirali taj tim i želeo je iz Italije da dovede isto neke dame. Biće i toga. Zorice, da li ste vi pomislili da ćete ikada moći posle vaše borbe i sa svim tim što ste se suočili da sednete u čamac i da evo ovako veslate? Apsolutno ne. Ja sam objavu o Dragon Boatu videla na Facebook stranici udruženja Budimo zajedno, bila sam na moru i u sredu sam došla sa mora, u četvrtak sam već bila u čamcu. Dr. Duško Spasovski, koji je trener kluba Beodragons,
nas je dočekao raširenih ruku kao i ceo tim. Mi smo zaista tamo jako lepo primljene. Mi veslamo zajedno sa svim ostalim članovima tima podjednako. Tamo su članovi starosti od 7 do 70 i bukvalno 7 godina. Svi smo ravnopravni, svi zajedno veslamo i nijednog momenta ranije ja nisam mogla ni da pomislim da ću se baviti bilo kakvim sportom, a kamoli veslanjem. Mislim, zamislite kad kaže neko veslaćeš, ja još imam i artrozu ramena, pa nisam mogla tu ruku da podignem, pa sam došla, pa sam rekla doktoru, pa ja to ne mogu, pa mene boli kičma, pa mene boli ono, pa ja ne mogu ovo. I rekao, ništa, to ne brinite, to sve može, to je sve u funkciji vašeg zdravlja i zaista jeste u funkciji našeg zdravlja, jer najčešća komplikacija koja se javlja posle operacije raka dojke kod žena je taj otok ruke, limfedem. I žene nisu svesne koliko je ovo blagotvoran sport za njih, jer se ta limfa koja se nakuplja u ruci tim pokretima prosto po celom telu širi. Evo, Jana je rekla da to je jedan od problema koji se na taj način i rešava. Koliko trenirate vi u toku nedelje? 4 puta nedeljno. Profesionalci. Ravnopravno sa ostalim članovima. Sedim preko puta profesionalca. Ana, pošto ste vi član Srpskog Dragon tima, kako to izgleda kod vas? Evo, vi jeste motivisali mlade dame da učestvuju u ovoj trci. Je li bilo nekih pitanja sa njihove strane kada ste stupili u kontakt sa ovim udruženjem? Dakle, koliko je bilo straha i bojazni? Pa jeste. Evo, prvi sastanak koji smo imali i same dame su nam rekle, znate šta, nama ovde svakog dana dolazi neko i nudi nešto novo. Bilo je i raznih ljudi koji su pokušali da ih prevare i svega ima i koji pokušavaju da zarade na tuđe nesreći, nažalost. Došla sam sa doktorom Spasovskim, naravno, koji je mogao to i sa stručne strane da objasni malo bolje, da ih razuveri i jeste bilo u početku onako malo skeptičnosti dok nisu ušle u čamac, sele, probale, tako da evo, čim mi imamo taj već prvi tim, ja mislim da će to sve ići svojim tokom i da sledeće godine možda još jedan tim gde je žena pobednica. Imamo oko 10 dama, je li tako, koji će biti u tom jednom, ali vrednom čamcu i vidjet ćemo kako će to izgledati u subotu. Verovatno ćemo i tu dodelu medalje imati u našem prvom dnevniku u subotu. Koleginica Ana Stamenković trebalo bi da isprati ceo taj događaj. Čuli smo na početku šta je vaš motiv i šta je poruka koju šaljete, a da li ste u svom okruženju nekoga motivisali za nešto slično i da li ste imali nekoga od prijatelja, od rodbine koji takođe preživao to što i vi i borio se sa rakom dojke? Da, nažalost svakoga dana i ja evo danas moja bivša koleginica je takođe u bolnici, očekuje operaciju. Svaki dan se suočavamo sa novim i novim slučajevima raka dojke. Zato je prevencija važna. Znači, jeste vi prevencijom otkrili ili... Prevencijom. Znači, vi ste uspeli prevencijom da otkrili vašu bolest? Ja sam samo inicijativno otišla i uradila pregled i prevenciju. I sada vas gledamo u veslanju kao predstavnicu, tačnije hrabrih roze dama. Ana, za kraj, dakle, pored ove revijalne trke, red je da kažemo i šta ćemo još moći da vidimo, dakle, sutra na Adi. Sam festival počinje u 10 časova do 14 časova. Biće trke u muškoj kategoriji, u ženskoj i ono što je možda najzanimljivije u mix kategoriji. Biće tu i naši juniori, oni najmlađi uzrasta do 18 godina i možda i najstariji veslači koji imaju 60 i nešto. Ovo je sport koji mogu svi da se bave. Nema ograničenja kao što vidite ni u polu, ni u godinama. Prosto svako može da pronađe svoje mesto u čamcu, da odabere da li će ovim sportom da se bavi profesionalno, da učestvuje na festivalima, na svetskim evropskim prvenstvima ili možda rekreativno da dolazi posle posla na Adu, da uživa u prirodi, lepom okruženju, zelenilu, da se rekreira i prosto vodi zdrav i ispunjen život. Poslužit će vas vreme sutra, ako verujemo prognozi koju kaže naša Lidija Marković. Da verujemo Lidiji. Verujemo Lidiji. Mnogo sreće, vama zdravlja pre svega, pozdravite ostale članice vašeg tima i posade, možemo tako, Ana, da kažemo. Da, to je posada. Gledamo se, čuvajte se, hvala na gostovanju za jutarnji program. Ja bih samo htela još za kraj da pozovem i ostale Pink dame i dame koje su operisane da se pridruže Dragon Boatu. Ja trenutno treniram u klubu Beo Dragons, ali postoje još 2 kluba u Beogradu, pa izvolite. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala vam.